Ne pije se, kaže, šljivovica prava. Kava gologlava, kako ide? Sa njom ide višnjevača prava. Dobar dan, dobrodošli na Prelo. Da ja kažem prvo živjeli. To je najpreče. Ja uvijek kažem neću, ali hoću. Pošto je ovo domaća višnjevača, Stana je pravila. U nastavku videa imate recept kako pravite, a vi nam pišite kako vi pravite vašu višnjevaču. A ja sada probam pa ću da vam kažem je li dobro. Dobra. Živjeli? Dobra. Jedno mama Ja sam moj popla. Jesi pila višnjevaču ili nešto s popla? Nešto sam ja drugi. Uglavnom je nešto slatko lijepo. Je, nešto slatko. Baš je lijepa. Lijepa, lijepa. Ne obara s nogu. Možeš popiti flašu, neće ti ništa biti. Tek kasnije. Kaže i ti, svi će ja tebe. Vino. Ja da se pohvalim, završeno. Sve sam ušla, ja što sam bila vredna. Jes, Boga. Baš je lijepo. Super. Malo sam se namučila, ali mislim može i bolje, ovo je prvi ručni rad. Ne moram tako govoriti, tebi se nikad udala, sama sebe kudiš. Moj Gotovo to je. je. Sada, od kad smo u Ovaj društvu, Zorka, ma moj Od to kad je smo u još. Prelu. ma ja, drugo je prije. Kad počinjem nešto novo. A vidi moje korpe. Ja, Ja, što je lijepa, što ti plava. Jesam. Ja joj kažem sam da još izekla 2-3 cvijeta neka i da prišije ono Ja. u kamari. A to će joj Bojana prilijeti. Bojana ima slika koliko hoćeš, vezeni kakvi hoćeš. A ti tetka Zora ovaj bluz odmaraš. ne, htjela sam započeti nešto pa nisam znala da li se hekla ili se plete ova bluza što sam vidjela neki dan u šopu. Nemoj sjeti iskona, imam ja je ovdje započeti Pa bluzu. započni ti, Boga, idi započni, spleti jedan, pa gor ćemo biti pusto. Imam kad? A što nešto si gledala? Nešto si gledala? Pokazat ću ti na telefonu što sam vidjela. Imam ja početu i bluzu, Ajde. sam ja to kradom pletim. A neće to valjda da ja... Nemoj šalim se Neću, samo. sam ću ti poremat. Ovo mi je sad opreći malo da završim, a to... Ja, baš mi je lijepa. Malo opreći. Maja. Bila neka debela bonica, pa ovdje bila kostane i rastavle i... Pa sam A to je smotala. ta, tek je sad pleteš. Ma ja, kad sam onda počela? Baš je lijepa. Moće biti još da jedne kad ja to sve rastavim. Sve ne, sad ja sam privlaku poneki spletem, podijelim sve tako. Na one municije neka masla, jedna, neka dvije. Ja sam onu bluzu završila, eto zaboravila sam ti je I eto nisi umrijela. A eto nisam umrla. Čekaj, nije ni Djeca, pravo. nisi umrla, baba. Jesi rekla da je nosaš malo ili da ne nosaš? Nisam. To kaže, hoće dat malo meni. Ona meni Neću da. malo, tebi ću dat posle. Jer spala. Pa nije bila prošli put, kažem ja, rekao jedno meni žao, rekla donijet će hljeb, ja ostala gladna. I malo danas. Imao da Treba i meni. je to ovaj komšija, tako što sam ja išla kod njega. Ona je tamo. Taman ja kad sam krenula, neko možda je ovaj komšija što joj daje hljeb, rekao da ja pokupčam, kad mi daje i meni malo. Traži stana, lje. Gdje usuka dok je A to? kako se potrefili ono auto crveno i sve, rekao, ja kak sam ušla, rekao nema, rekao Bojane, rekao vidi ona se parkirala, rekao unutra zbog kiše, ja mislim. Hajde ostavi imati spremšu i čestita. Ostavite malo. Jesam Boga vredna da ste me samo Čula sam vidjeli. da u krevetu pleteš. Kad sam ovo radila, ja odšla gor fino u svoj krevet i sve rašila. Malo svježija. Pa šta bi ja s onim iglicama, kud bi ja Malo zabijala, vratila se. ono znaš što sam ovdje sve zakačila. Ja. Onak se u duše, rekao ako se koja ostane, neće bijel čašavka se vidi. Ja.
Tako ti ja pletem u krevetu za spavanje i sam kad se prispava, Tamo se čita, nisam čuo da neko plete. ja pletem, ja gore sve radim. Volim i ja. Namjestim Sve što se radi u krevetu, ja sve radim. I što se ne radi. I što se radi, Šutni bola. Nije to što ti... Sama sam. Još jednu više. Da ćeš Sama sve sam. Može li? Ne treba nam rukom će Sama sam u krevetu, jel? Sama sam ja bila gore, ali kažem ti ja najviše volim kafu, pijem gore i... Eto, pošla sam i da pletem. Nekako dobijem inspiraciju. A jedeš? I jedem. I to? I to ja se podnesem sve gore. Ograj, sad ćeš. Ako imam tanjir, Aha, dobro. Aj živo. aj živi. Da ispijemo ovo, bit ćemo još veseli. Ajde još jednu, bit ćeš još veseliji. Neću više, hvala. Šta je danas talijanska kuhinja? a? Danas je talijanska kuhinja. Baš je lijepa. Živli Italijani. Od njihov specijalitet. Treba da se jede. Nije i naše. Pa dobro praviš svi. Ja. To baš je lijepa. No to vlada se dobro. Topla, topla. Pa je. Jesi ti hore pravo, ali skušala? Jesam. Volim jako kuhinje. Baš je fina. Ima ovdje, ja mislim, gotovo tijesto da se kupi onako svježe u pekari. Ono pričam. I ovo je prije smo bili nekad ne volim kupovati, mogu ja napraviti volim ja. No, ja napraviš I ja više volim kad ja napravim već ono njihovo. Ja sam domino volim. Ono, njevu peperoni. Ovo ja mogu ovo što mi pravimo, ono što oni pravi. Ja tu nešto volim malo ljutne. I ovo je kobasica malo ljuta. Ovo se zatekla pa možda se ne osjeti, a jes malo ljutkasta. Djeca uzmaju li svakakve nekakve. Ja on tu. Lepa, lepa. Šta je stvarno ti ne jediš? Ja sam. Da ne postiš. Čim se ispekla, ja sam probala. A vidjela sam ja da je falio te sirna četvrtina. Nismo odmah to, Ja sam prva došla pa sam prošnjucala tamo. dok ja nisam sakrla, jel? Ja. Zora, jed. Jedi, ne. Slavko, ostavi tu bogati tu korcu. Što je oko pomoć. Šta se smijete, pa prvo? Pa ostavi. Moji zubi nisu baš za to. Kažem ti, ostavi. Ne, volim. Voli polako. Nisu masne, ništa, malo je ono naslanina, pomasna, ali nije. Mojim na posao, ova kaže, ona, šta je kineskinja, Vijetnam, otkud znam. Kuglov, na primjer. Kaže ona, Cvjeto, ja ne volim te kolače što imaju kao, znaš, kao šlag i to filo. Oni naučili Ja, samo ja, ja. onaj, onu patišpanju i kažem, to je kod nas jeo samo onaj koji je bio siromašan. Pa mislim, šta smo mogli onda, ne možeš napraviti i puding i margarin i sve. Patišpanj i Nije jedi. bilo ti namirnica, bilo Pa ne šećer, jaja. možeš, i onda znaš, jaja svako imao i samo mutiš Pa to onu ti je patišpanju bilo. i jelo se. 4 jaja, šolja, ulja, šolja, šećera, šolja, 2 šolje brašna, Niti je bilo vage i šolja miksera. mlijeka, ma A ništa. drugo je pa ti Španja. A drugo je patišpanje, ali taj žuti ga Zaljevena. Pa Ja je isto za je. jedan. Pa ja mislim da nije patišpanja. Ne ide mlijeko. Pa dobro, ali kažem, to je žuti kolač sve. Pa tišpanje ide kao, ide jedna, na jaja ide jedna kaška šećera. Je, patišpanje. Ide dosta jaja. Je 10 jaja, ja mislim da ti malo Zavisi koliko Koka hoćeš reći, tecala ja. to je. Dajte mi sad naočale da ovo otpetljam, ne Ja, vidim tako. nisam. Gdje se Da, zapravo? i onaka za.
Onda malo ono vrat tamo. Naočale ovako. Snimi. A, evo ga, dobro. Pa ja kažem vrat. Lijepa bajadera. One bajadere, gledam onu emisiju, one svinski, a ne Kakve svinjske bajadere, nisam. gledaš li emisiju Igra sudbine? Gledam, no nisam to vidjela. Pa, onaj Nido pravi na Kosmaju. Jel? Nisam vidjela. Pa znaš šta, ne gledam i ono... A ja sam sada gledala Ja ne recept, znam. ima fino, da vidiš što je to fino. Bajadera svinjska. Bajadera svinjska, bajadera, je. O ja, mislim, ispečen pork belly, to ti je bajadera. Ja, niču. Ja. Pa ja znam. Valjda reda, malo slanne, malo... Je. Ima ukucaj pa vidi, ja sam gledala. Baš je fina. E pa morat ću da nađem. Eto, sve to ti napravi bajaderu. Ja, easy. Nije Mada sad sam ja skontala jedan recept da probamo ono što je Mleva govorila da pravimo onu pitu sa pilećim mesom. Aha. Kvrguš. Gledala sam to, neki recept tako. Ja, i gledala i baš sad, pošto sam mislila da ćemo kod mene, rekao, ja tebi kažem, smislila sam jedino za kolač, isto sam smislila jedan recept, ali pošto niste, sljedeći put kad bude... Ma nema veze, džesno, nego ga sam Pa nema veze, znaš, ja sam onako rekla, aj kod mene, a onda poslije ti kažeš, okej, meni je sasvim svejedno što kaže, bit Nema će veze, prilike. ali meni djeca kasno dolaze ovi iz posla. Ja. Sad će već i taj ovdje i školski, onda nebitno. Ja. Pa mi žao, Filip kad dođe, iz autobusa izađe, onda šofir neće da ide dok neko ne dođe. Ne izađe po Ja, njega. da ga preuzme. Pa ja. On čeka. Pa dobro, ti treba tako. A čača moj mati, jer sinča sad nešto imaju puno posla radi sad u subotu, tu već nije, koliko ne znam, od kad ne radi, uvrtem, sad ovaj put imaju. Rekao, ajde, meni je lakše biti kod kuće, ali eto materin danas nije radila, sinoć joj se kujavku pokotla jutros. Pa nije radila. Ti bi da sam znala Čekaj, ko meni je još. Oskar nekde tamo. Tako ja bi sam pobjegla od njega, ne znam, ništa mi to ne smijem ni prići. Da bojim se ja životinja, bojim se ja cukal napunula, nešto pomognem. I koliko ima? 7. Maša. Šta će sa svima? Probat. Prodat. Sve tu ode, da ima 17, sve ode. Ozbiljno. A kakvi su mali, je? Ti su mali kućići. Ja znam da je, Trebate znam nešto da je jedna Lili. za cuka, možda bolje prodava. Znam ja isplateno, ali neće Pa hajde započni nešto. Ja to bolje znam. Ne mogu isplest nisek da pletim cuki. Ja Biljana stalno govori da ispletem, ali ja ne znam nikako nekako da se nakanem. Pa ja koje god vidim tamo ima cukov. Pa ja imam Džaketić, to imam- kaže. Ja mislim troje imam ispleteni, ali... Za cuku. U nas velika ona kuja. Treba 10. Pa ne znam, neko je bolero, neko je džaket. Uzmajte kolača. Zura, ti nisi jedan... Ja ću ovaj s jabukom. Kako znaš da je s jabukom? Pa znam. Vidim. Ja ću onaj Bojana rekla da je lijepo, hoćete ga probam. Nije s jabukama. Zeznula se. Pa isti onaj što je skoro pravila s jabukom. Ali isto je tijesto. Ovo je možda žarko kocki, nisu. Ovo je bjelance i oras i Ja ću ovaj film. ovaj. I džem od breskve. Ovo je oblatna, nikad ovo ne znam zamotati. Što staviš u toplu krpu? Mokru. A, Koru i... To se lako mota. a to mi je uvijek interesantno, nikad. Nisam na kanala koji ti džavla ne znala napraviti. A šta ti je film? Ali nisam ja ovaj film pravila, zato ne znam, to je kuma pravila. Kokus ima. Lijepo je, gledno. Ovo je lijepo kako god. Mm. Ovo je tijesto tako lijepo, sam zaboravila sam dosta limuna ide u ovo. I ova oblatna je gleda šarena ili se ne... Ide šarena, ovo je ona bjelance i žumance, u bjelance ide ovaj...
Lanci ide margarin, bože, neki dan je pravda, ne znam da se U jedan ide margarin, u jedan oras. I onaj kakao. Je. Sam razdvojena bilance, žumance, pa tako tu. A ovo što sam ja dala rovar, ovo je slično onome što se pravi oni sa 9 kura. Aha, ona, kako se zove? Mađarska. Osmo. Mađarca. Ima. Nikada ja nisam napravila, ne znam još što napraviti. Ja sam možda davno nekad Radinka mi dala recept, pravila i... Ona pravi, ja. Ja nisam nikad. Ja se premazuje džemom i orasima. Ja. To je posna pita. Ja. A ova Mađarca, ona je isto peku se 9 kula, ja mislim. Ja na izvrnutoj tenziji. Ma više ne mogu ja. Znači neko rekne da je nešto komplikovano, neće recept, hvala. Pa dobro, ja sam pravila nekada sad. Ja sam ovako Razli u tepsiju i... Sam nešto jednostavno, nisam dugo onu rusku pitu pravila. Nju je najlakše. I onu roladu što smo prije pravili, od tebe sam izvao recept. Je. Joj. Otkad i nju nisam napravila, imam 5 godina. To nam Savka treba napraviti, baš sam je požalila. Jesam. Ali nemoj prešećersku kod Bubi kad si jednom napravila. Savka, lakše i da daju recept pa nek ono stavlja šećera koliko hoće. Ja, dobro sam. Imam ja recept, ali onda zašto je bilo kad ti Bub pravila za nešto? Zasnovu. Nije. Možda za onaj partij kad smo išli kod njega za Božić, ono. Žena se zatkala i stavila duplu mjer šećera. A dobro, hoće to ona koji za Ja salat. sve ujeda, zagrlo koliko je, ja baš volim ove zaljevine da su ono, A oni da moraju je biti slatko slatki. slatko. Ona mora biti dobro slatka. A ovo je bilo kad je mene šećer zagrlo ujedu, onda možeš misliti koliko je bilo slatko. Lijep je tu kolaču i on je izdašan, ono, veti ja zaboravim za crtu kad pravim, nekad mogla napraviti tako. Ja. Jednostavnije ti Rolara je i već ruska baklavu. pita Ruska jednostavno. pita je isto lijepa. Ja nju I najvolim. bogata. I on je lijep sa onim rogaš brašnom. Isto. On bude lijep. A se zaljeva, jel? Usko bude šlao, bude i on lijep. Ma svi su lijepi, naši kolači, oni su svi. Je. Ne vole od rogača kao... Je. A lijepo rogač je zdrav. Kako ide ona pjesma? Sve krvce rodili. Sve robi rogač. Šta je to? Čokolada unutra, onaj kuglo. Tako Ako da... će- Je li ovo ili ovo? Ovo je. Ovo. Ako gdje upetim čokoladu, Ja imam. nema svaki. Nema svaki, ja sam preskakala. Može se popeti od Malo sam nema. preskakala, ja. Ima. Lašac. Sam ne vidiš. Bijela. Ja volim Ne, ima kolače koji nema 100 mućkanja. Ne volim kad puno moram. Osobno sad bi ja zaboravila 100. Nešto bi zaboravila, nešto bi stavila duplo. Ne, rusku pitu, voćnu tortu, tu baklavu, ta sa rogačom, tako nešto što I šape. i šape, to ti je jednostavno. Ma to naše Nikolaš Rusku standardni pitu naljepniš. učiš je i Teško meni. Ako neko vidi, nek me zovne. Ja pletem. Ja sam se zapetljala, vamo. Ja To sam svako zasušivala juku, nemam na čemu, pa sam zasušivala, sjećaš se kad smo uzeli one roštilje, Ja. kad smo bili kod one Đulijani. I na njemu, znaš kako se fino zasuši juka? Uključim Pa mora ko hoće, ja dvije litave stavim i sve napečem i ukihu. Čuj, eto nisam to, ja bila kupila jednu tepsiju veliku. Eno i sad stoji u šedu. I one dvije tave Da iz mogu K-Marta da jeftine. zasušujem, pa mi nezgodno, znaš, kad metnem zagriju mi se oni što palim. Ne može da se, ne mogu poslije da isključim, ne vruće. Ja sam Sjetim se na ovaj roštilj, I? znaš kako fin Ne se ide. zasuši. Cijeli To dan baš ostala isječemo da je. onako kako Ja mi je sađemo tepsija. se mi ti si tu. Ja. Da kažeš, Ja jednom probala zasuš cijeli dan, ostala dok sam osušila za jednu pitu i odustala. koliko nisam tu? živjela.
Pa kako nije mi išlo? Pa mama, lako je tebi trebaju 2 table mlinaca, koliko njoj treba za cijelu familiju? Kad je bilo možda Njoj bi treba trebalo. 3, ostaju je 3. Ja Savka. Pa ne mere to Nije ono posao. tvoje šporetu kruglo neko što si malo veliko. Dala sam ga, u stvar prodala mu sam dala. Vladimir. Vladimir. A gledam, ima... A čekaj, šta ste vi radili u Ima uvodu? i jedno dole u Pekli. Marmar, Je li ovo 200 bila reka? $200. Gdje ima? Pa to je dobro, Je. držiš je na verandi, Je, moraš je Pečeš. držati tamo. I Ja nisam stati dala ovo, kucni u me, kod god okrene. nećete otići onaj grijač. I kod crkve to koristimo. Ali su velike, ona je bila velika, baš ko od metalca šporata. Da li Vladimirka? Ja mislim da ima i na pijaci take neki Pa dan. ima vjerovatno kod oni, Onda kod onih je, prodanca, ima sigurno. Je. Marmari ima, baš sam neki dan bila gledam, $200. Je, ono je ljeti dobro, ko ima, ne moraš... Jes, može, izjeđe, hoće da ispeče da Staviš, neki... hoćeš, ima garažu, staviš tamo, metniš. Na terasu može svugdje od nas Je. struje. A ja nisam imala, ja bila uzela, rekao je lakše mi. Nema nije dete. Ja godina znam, nema često. okrenem. Mama Kad ona htjela mene prat zove- pite i na kraju odustala. A Vladimirka me zove, kaže, gdje ima, išla smo mi da ona vidi, ali nije bilo. Kaže, ja njoj, ako hoćeš, evo ja ću ti prodat moju. Moje, i kad se pita, vidiš, Banda je najbolje na krevetu, ovdje svi. Ne mogu se ovdje snaći. Onak na krevetu, sad to bilo negdje pored mene. Ajde, vamo, Sinša. Snim ga, navjerno. O, Nema veze, ti si u backstage-u. Ja nadgledam. Kako ste, šta imate? dobro, Evo, dobro. super. Ti? Hvala na pitanju, dobro. Jel mu nešto slatko? Ajde u kolače, vidi. Nije, to je Ljiljna nešto. Evo kolača, Ja hoćeš. više nešto Evo slatko. kolača. Ne smije da pridi snimće. Ništa, evo mi se pozdravljamo i ti priđi vamo. Ništa, ovo je za danas toliko, a valjda ću sljedeći put nešto isplesti od ovoga, vidjet ćete. Sad to nije boj, mi se tu završila. Neću, sve isto. Ok, bye. Ajde, Ćao, doviđenja, čao. vidimo se, gledajte nas, pratite nas, hvala. Lajkujte, subscribe. Ono Ćao, zvonce. Cin, cin. Evo, danas ćemo praviti višnjevaču našu domaću. Pošto mi tu konzumiramo, ne smijemo mi tu piće, da je ovo ima malo alkohola. Pa da probamo, evo vidi litar vode i kilogram šećera. Pa kad ovo propada, dodat ćemo sok od višnje. To je Gornji Milanovac, tako da višnje su ovdje domaće, litar rakije loze, pošto mi imamo našu lozu provjerenu. I još neki ekstrati, vanilija i rum, ali ide od višnje nisam našla. I stavit ću jednu vaniliju, onu pravo. Evo sad kad prohvala, sve ćemo dodati, izmiješati i to bude tako fino. Samo još malo da prohvala, da ćemo dodati sve, izmiješati i ostaviti se ovu. Ja izvadim višnje, ali tek poslije, ne vadim i odmah. Kad kuđem u flašu sipati. Kad se ohladi. Znači rakiju sipaš sad u to. Sve zajedno. Izmiješam sve i okrijem i ostavim. I kada bude za flaše, onda višnje iscijedim. I koliko stoji, jel sam dok se ohladi ili ostaviš preko noći? noći? Noć, neću ja to večera sipat, nemam ja tu. Pa nemaš kad večeras. Moram flašat ići garažno. Stakleni. Malo jutri može. Sam ljubu, oko 4 litra, ja mislim. 2, 3. Malo manje od 4 litra trebalo da bude. Tako, dragi moji, ko voli nek izvoli, pa ćemo poslije i probat. A vi nas gledajte kako mi kjelamo, poslije ušćući. Da ćemo nas. Još ako popijemo vruć. Biće nas i po stolom. Evo ga. To je to, sam šećer da se istopi odmah. Odmah ćemo dodati
osnovne rekvizite. I sok. Sok je kordijal, kako se kod nas zove? Gusti sok. Ja, Gusti sok znači nepuna flaša, odlije se 200. 2 dece se Je, odliju. 200. Bilo bi puno Je. slatko. Ako bi sve stavili. Sad, on je drugačiji sok bio prije što smo pravili, on je drugu, na flaša drugačka bila. Pa vjerujem da je ovo isto, ili ovo i šta. Sad idu višnjice. Sad ćemo na picu. Ćeš tu prvo, šta ćeš prvo? Mali ekstrak idu. Vanilija. Sad će i ono vjeri. Pa dobro sad. Nema ga uvijek kad doćeš onaj. Vrlo rijetko ima višnje od višnje. Nisu pune one flašice, ovo je pomalo. Nemojte vi misliti da mi to rokam, ali sad sve sam punije. I to je to. Sad ćemo istresti rakiju, pokrit i čekat. A znači ne kuvaš rakiju, samo istreseš i da... Oha, To imamo dogodne šta piti. otiće to dalje ispod jelčka, ovo svima pomalo. Tako je mama mogla bi 6-7 godina, koji je ona šta je. Ja. Tako. Ove ću flaše oprat, pa ćemo poslije njih sipat.